Ekonomska Fiat se trudi da bude veoma aktualna uvek i kao što znate, prošle nedelje smo imali predstavljanje programa Ministarstva privrede Republike Srbije. Mislim da ćemo čuti ovde svi zainteresovani koji su sve to putevi da se dođe i do grantova, a i do jeftinih kredita. Imamo eminentne eksperte koji će nam to danas predstaviti i mislim da je to ono što komori treba da radi za svoje članice.